Добро вечер и добродошли у нов студио, толико нов да је још у раду, у нов програм Хрватске телевизије. Добродошли у нову емисију коју ћете од ове вечери моћи гледати на нашем првом програму сваке друге сриједе у мјесецу. Отприлике у исто време или невријеме, овиси колико касно у ноћи ћемо започињати.